crnu vešticu. Ma da lažeš. Jebem ti, ba nemoj šakom, ću te usa razvati, balan. Nisi me zapratio. Jesam te zapratio. Nisi. Jesam. Nisi. Jesam, jebem ti, ba puknut ću te usta šakom. Stvarno. Zapratio si me. Aj sad šalj gole slike. Zavrti ti njega. Šta je ovo? Neš zaprat, ok, imaš 5 sekundi, 1, ili ću unfollow, 2, 3, Jeste. Mora se vrijeme kad gazda kaže, kad glava kuće kaže. Jo, sad kad me otpratiš, ubiću te. Koga ćeš ti ubiti? Moram sad da te zapratim i na YouTube-u, znači baš... Ajde, čekam. Nemoj da si bezobrazan prema meni. Nemoj da si ti bezobrazna. Dobro, ja obećavam, neću. Aj šalj gole slike. A ti bezobrazan. A što su me ovako njih dosta dodali? Zato što sam popularan, ne zašto. Da. Zajebaj se. Šta je ovo? Kao ni, ovo ti momako, že ta šakom usta pukne. Ovo ti kao buraz, jel? Že ta šakom usta pukne. Držite za momak, jel? Momak, jel? Da. Šta lažeš? Da, ne lažem. Čekaj, jel ti momak? Da, već pola godine smo zajedno. Pa bil me prevara s tim? Da. A što mi stižu zahtevi? Vidi što šuti. Ne. Jel? To od tebe, a? Jel, nisi mi odgovorila. Pogledaj 11 Evo zapratila sam. Jebem ti ba, hoću odgovoriti ili neš? Evo zapratila sam te na YouTube. Znaš kako bi te ovako ufatio za glavu i pukao u usta? Ne. Žensko da udariš. Ne, pa bi ja malo na drugačiji način. Ju. Te ne mogu da te puknem. Zajebajem se, ba ti si maloljeta, ne bi ja ništa s tobom imao. Ja sam maloletna. Ne ti ona. Ja imam 17 godina. Da. Kad napuniš 18 prevar momka sa mnom. Jebate, ja ne mogu da verujem da... Pa moraš da veruješ. 14 zahteva, pa mene će momak obesiti, jebo. Pa šta ima veze, Bog te? On je Pa jako to sve ljubavan. od tebe mi stižu zahteva. Aj realno reci. Bil volao da sam ti ja momak, aj reci. Pa aj, reci realno. Da. Jel, ozbiljno, bil? Da. Čekam njen odgovor. Ne tebe. Pa aj realno, bil volao da sam ti momak, aj realno. Jebote nas. Jel? Jeli? Da. Ne bi volio. Šta ne bi volao ba? A ne bacit Ne će znam. nas. Priznaj slobodno. Ajde kaži, Anice. Ti snimaš uživo sad? Ne, Da, ne laži. za pola sata ću, Bog te. Nemoj da lažiš. Ustao sam da snimam, neću sad poslije ću. Ne laži, Možda te snima. šakom puknem u usta. Bil prevara, mamka, aj reci ozbiljno. Jebote, snimano. O moj Bože. Ti znaš koja je baka prase? Ne, A zašto ti snimaš? znam, Bog te. To brat. Šta burasti? Da. Bil se jebala sad. A kad je vidiš da snima? Ti normalno. Da. Kako lažeš, snimaš? Kad vidi mamak, jebat će ti sunce. Šta škripi toliko, ba? Olu. To te biški pisa lajba. Čuješ? Šta je? Aj napiši dole pravilo, oh my goodness.
Da, ne. Ajde napiš pravilno. Aj molim te. Ne. Ajde napiš dole u... Što neš napisat to, Bog te? Jel znaš engleski? Jel znaš engleski? Ne. Jebalo, da gleda u mene pa! Ja živ sam, alo! To ćeš gledat kasnije, gledaj sad dok sam uživo, gledaj me sad. Ajde, hoću da obrišeš ovo ćaskanje uživo. Ja da obrišem. Da. Smeješ. A možeš Nije sanjat. zanimljivo uopšte. A možeš sanjat samo. Tu neko da mi se smeje. A možeš sanjat, vjerujem ba. Znaš kad ću mreći po... 10 sati sam ovdje pa. Znači, znaš kad Mi ću... smo 5 sati ovdje. Znaš kad ću obrisat? Pa da se Zašto? naguziš šta tu ne bi ugasio. Ju. Koji lik ja ne vjerujem. A znala sam da snima samo čekaj. Pa eto što nisi nextala ako si znala. Pa brate, znamo da si youtuber, poznat. Daj da piš dole oh my goodness pravilno. Aj molim te. Hej, ne zna. To, hoćete da next time ili šta? Ovo je Marko Vujelić, kaže sam kuda, kao mama ti kurva. Hoćete sa mnom pričati ili šta? Ili ćete tamo gledat live? Evo, pričat ćemo s tobom. Ajde, odo nexta ti, jebi ga. Neću. Još što mi je skočilo nešto. Ja, da. Jebat će mi momak sve. Šta se sakrila tuba? Vidjela tebe već ljudi. Ajde Zile, jebem ti mamu usta. Ovo je neki Adan Ali. Kaže da smo kurva, mama mu